Marcus Vagatini. До сад беше Руменка. Играј па, заиграмо. А да не кажеш за дипле, од кад цепаш? Овој су гајде. Гајде. Гајде, сврлишке. Па три години свирим веќе. Тоа. Сврлишке трогласни гајде. Шта ти траже, коју песму сад? Сад траже Коло Руменку, нашој карактеристичен. До сад сам да свирал, еве, паќу. Ајде, мори! Aktivno se bavim pisanjem aforizama i filozofijom reči. Tako sam obradio šta je to Jan Jada. Kaže, jelo ako naručite, imat ćete jesti aktivna domaća akcija. Eto, ja kao gost kod vas u studiju, naravno imam tu čast da vam poklonim svoju 12. knjigu sa naslovom Svakodnevni osmeh. Janija je spremljeno meso od jagnjetine, koje se kuva, tu se ubacuje luk. I koliko se kuva, Janija? Oko šest sata. Šest sata ide dosta luka, prazi, beo luka, začini razni to. I vrlo je hranljivo. Bitno je da ne zagori, bitno je da se to polako dinsta na tihu vatru i to ti je, to je ključ. I onda se to lepo iskuva, zaprži i prodaje. To su ranije izmislili u ovom selu. Stariji ljudi pravili su za krštenja, za svadbe, za to tako. Što ste se odlučili baš kod njega da uzmete? Zato što je najbolji. Najbolji, najbolje sprema čovjek. Ubedljivo onaj. Znate od pre da najbolji. Kako da ne vre, pa mi dolazimo. Taze, jutro svane ovce, to lepo. Nema ništa, super, super. Se takmiči on ili samo ovako? Pa dao sam ti 1000, molim? Ne, ja ne takmičim, da mi zamezimo, ovo super, ovo je izvredno. A zbog čega volite Janiju, šta je tu bitno? Pa zato što je vrlo dobro kvalitetno meso i to je retko u našim područjima da se jede, na slave to se izbacilo. To je znači specialitet koji se uvek proba ovde i drugde nema. Da nam kažete malo za Janiju, šta je to? Janija je staro, tu je uvek kad je bile svadbe kuvana. Presti, stari ljudi. I sad je takođe čista ovčina, prazi luk, malo beli luk, biber i sol. Ne stavlja se ni vegetar ni ništa drugo. A koliko mesa ide i koje meso se stavlja? Samo ovče. Samo ovče? Samo ovče. A koja onako starija da... 4-5, da bude 3-4 godine, ne može od jagnje raskuva se, nema ništa. I koliko se recimo kuva ova? 5-6 sati. 5-6 sati. I koliko ti je porcija? 300 dinara. Možemo da dođemo da jedemo. Da, 300 dinara i ima i hleba i sve. A da nam kažeš, mi nikad to nismo spremali i to da poručiš ljudima zašto je to jelo dobro. Pa nije masno, to je, nije svinsko, to je uopće lepota mesa, zdravo je. Ploče ili Janija, šta? Janija je gotova, velmu spremamo, ploče kad dođe Mitar Mirić. Kanarinac je već bio. Mesto za autograme, tamo ispod ovih ploča, vidite.
A se prodaju ploče? Ili je izložbeno? Ne, izložbenog karaktera. A su dvoje ploče? Da, da, da. E, da nam kažeš koliko skupljaš, skupljaš ploče? Skupljamo oko godinu dana, imam oko 3000 komada. A ovo sam ovako izabrao nešto, pošto je Mitar tu, izabrao sam to, jasni kandidirani su naši. I jedna ploča, eto, jako je bitna za, za ovo selo, to su orkestar Lukovčani. To su ti prvi Lukovci koji su svirali, čuveni orkestar odavde, iz ovog sela. A jesi ti iz ovog sela ili? Ne, ja sam iz Lozana koji je možda 7-8 km vazdušno odavde. I mladi, koliko ostaju, koliko odlazite? Pa, znate kako, mladih ima, iako kažu svi uporno da mladi odlaze, odlaze, mislim, ali svud odlaze. Nismo sad ni specifični po tome da, da mladi odlaze, pa kažemo da je nešto generalno loše. Loše je svuda. I svuda mladi odlaze, svuda je loša situacija, ali lepo je kad pogledate ovamo, vidite ta kulturno-umetnička društva, eno, momak sa gajdama, jako je to, volim te starije stvari, ovo, ima tih mladi koji vole da sačuvaju tu neku tradiciju. A reci nam od ovih pevaljki i pevača novih, koga ceniš ili ceniš samo ovu klasu? Ove cenim tu klasu pre svega, a od novih, dalje Aleksandra Mladenović i Biljana Marković, pesma Opatica, to me eto oduševilo. U 21. veku takva pesma koja je, ja bih rekao da je to bila neka obrada Snežane Đurišić, a u stvari je to pesma koja je nastala posle 2010. A jel se i u tvom selu pravi Janija ili je to samo za Lukovo karakteristično? Iskreno, dok nije postojala Janijada, ja nisam čuo za Janiju, tako da mislim da je to isključivo za, za ovo selo. Kod nas se pravi belmuš, kao i svuda u Svrljigu. Sad ga lomiš, a? Kada se istopi, kad postane kao mleko, znači to je bio sir, sad je mleko, dodajemo brašno. Niže malo, niže malo. I, jel belmuž ide sa Janijom zajedno ili mora ne, posebno? Ne, ne bi. Ne. Ide sa vinom, sa rakijom, sa pivom. Znači belmuž stav... je svrljiški sir, koliko star? 2-3 dana? 2 dana. 2 dana. Dana. Može i od starijeg, ali je najbolji dvodnevni, kravlji, mladi, nesoljen. Stalno mešanje i sada, evo, gotov je. Sada pusta svoju masnoću, mlečnu mastonu. Evo, za par minuta vidjet ćete. Znači, mora da ima oštrinu, mora da ima onaj sastav što je to Janija. Znači, to je isključivo bila Janija u naše selo. Evo ga kanarinac, jer to je bile prve godine. To je najstarije jedno srpsko jelo od pre 200 godina, otprilike datira, ali to su jeli samo bogati ljudi. Sada izgleda smo svi bogati jer je to masovna pojava i to, to je toliko lepo i zdravo, tako da je zadovoljstvo biti na Janijadi. A možete da nam kažete šta ima novo kod vas? Kod mene je sve po novom. Sve je kod mene novo. Imam nov materijal uvek, pošto dobro to radim već godinama. Lepe pesme, tradiciju čuvam, imam zakletu sa mog deda Radomira i deda Save, tako da to traje mnogo dugo. Mnogo. A gde mogu da vas čuju ljudi koji nisu baš iz ovog kraja, gde nastupate? Pa svuda nastupam, ja sam solista i ekskluzivac RTS-a i moja supruga Jasna, mi smo već preko 60 godina na radiju, ima nas u emisijama, onim dobrim emisijama. Tako je. Kako ste dobili nadimak kanarinac? Pa nadimak je iz naroda. Znači, kada sam bio ovde u selu, kada sam se rodio, bio sam Slavujiće neko, tako su me zvali, onda kako to išlo dalje, socijalizacija moja i socijalizacija uopšte u ovoj zemlji, ja sam to postao kao jedan modern umetnik kanarinac. E, znaš kako, sve zavisi od mešanja. Ako bi to bilo jagnje, nema to ništa. To se raskuva, jer tu mešanje ne postoji. Najbolje je dviska, ili jedna godina se jagnjila, pa naredne nije. Nije dobro ni da je mnogo debela, jer tu onda mnogo je loj. I onda imaš mnogo kalo, pa mnogo je masno, pa nije ukusno. To ide, ruka sama ide, znate. Kako ide, šta? Kažem to, osnovni sastav je dobro meso, ispanglovano, od cele ovce, bez nutrice. I bez kostiju, jel? Bez ko, znači ispanglovano, skinuto meso, bez iznutrice, znači nema tu ovaj, kako se zove, džigerica i ono tamo, znači ispanglovano cele ovce, isečeno na komadiće i onda to se stavlja u kazan, ide, znači, od ovdje koje sada mi savremeni pravimo rešetku od prohroma, da ne zagori. Jer pošto se to ne meša 6 sata da kuva, da to izađe gore, a recimo da se skuva, ne meša, što je nemoguće. Znači mora rošti.
I šta se dešava? Stavljamo skramu. Znate šta je skrama? Mara bitona. Od ozdo prvo ide skrama i onda se ređe meso. Ređa se meso, normalno se posoli i onda prazi luk. Preko toga ide belog luka. Ide belog luka i prazi luka, uprženog prazi luka. I onda rekarka, take, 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 do kraja. I kada puniš kazan, zavisi koji je kazan, onda od ozgo ponovo maramica. Ako je puno masno, ono izađe onaj loj, napravi se od ozgo. Nije to mas, nego to je loj, onda mi pokupimo onaj, jer ti ne možeš da služiš sa lojem. Znači, i služi se samo meso. Završeno. Dobro, a? Da. Nije ono da se raspada, a nije žilavo. Ukus odličan. Priča. Šta govori? Šta? A govori 100 jezika. Mora da se proba. To je kod nas je odlično. Na svadbe. Za svadbe. Ispraćaju. To tako kuvano. Odlično je, jako je, kalorično je. Samo malo neslana kao malo. Neslana malo. Meni je okej što je neslana. Super je, prvi put sad je, super je. Jako je dosta. Jako je, jako je. A jeste li vi odavde? Jesmo. I? Kakav vam je horoskop, jel imate mlade ovde? Nema niko, je ostali smo je 50 tu u kući. Niti nemamo prodavnicu, nemamo. Nemate prodavnicu? Nemamo. A gde vam je prodavnicu? Pa nemamo, sad ukinuto. Evo ti jedi. Ne mogu više, evo ti jedi. Jeste dao tata malo neki dinar? Jeste, evo ti jedi. Jedi bre, neće te udari srčko. Ne bre, ma neće se što. Volite ovu penu, ovu? Vunu, vunu. Na javre, kako je. Markaš Vaga TV!